Znači, pa molim vas, evo i lajkujte mi sliku na Instagram, vas je već toliko puno, daj da svi lajkujete, da ja skupim puno lajkova, da mogu kažem nekom sponzoru, alo, ja imam 10.000 lajkova, to košta toliko i toliko, i onda vas sve izvede na večeru. Nije laž. Bez leba večera. Nemaš naš četvor ovde na večera. Hvala za donacije, ljudi, ne, oni sam sabuju, jeste vi retardirani? Pa treba do miliona da dođemo, ne do 900, do 1000. 63.000. Reci, ja ću, ovo više nego Ligu šampiona, vrat. Da. Azijsko. Da, treću Ligu šampiona. Treća Liga sebe, ne. Ko se an sabo je Jumanji? Ej, neko da nima puno para. Čekaj, nisam, ljudi nisam vidio, izvinite, znači da pogledam da se zahvalim osobi koja je donirala puno. Šta je donirao, 1 euro je donirao. Bre, već 112 evra, bre, alo. A nije to bilo, bre, isti bud. Šta je bilo pre, pa sad sam upalio debilu.